Čitanje svetog evanđelja po Luki. Slava tebe, Gospodin, slava tebe. Reče Gospod priču ovu, u jednoga bogatog čoveka rodi njiva, i razmišlja se, i razmišljaše u sebi, govoreći, šta da činim, jer nemam u šta sabrati, letim u svoju. I reče, ovo ću učiniti, srušit ću žitnice svoje i sagradit ću veće. I onda ću sabrati sva žita moja i dobra moja i kazat ću duši svojoj, dušo, imaš mnoga dobra sabrana za mnoge godine. Počivaj, jedi, pi, veseli se. Bezumniče, ove noći tražit će dušu tvoju od tebe, a ono što si pripremio, čije će biti? Tako biva onome koji sebi teče blago, a ne Boga se mogo. Slava tebe, Gospodin, slava tebe. Ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amen. Da sačekamo našeg Jovana. Draga braćo i sestre, čuli smo danas dva čitanja, čitanje iz poslanice Efesima svetog apostola Pavla i čitanje iz Evanđelja po Luki. Čitanje iz poslanice Efesima apostola Pavla dolazi kao nastavak, prirodni nastavak onoga o čemu zapravo govori Evanđelje o Luki, odnosno po Luki. Ova priča koju je Gospod ispričao čoveku veoma bogatome, kome je na svo to bogatstvo još i njiva rodila, pa on ima svoju veliku brigu, ali istinsku brigu. Gde će sad to blago da skloni i kako da kaže duši svoje da počiva u miru i kako da uživa u životu kojemu je preostao, u priči koju Gospod postavlja, u stvari pokazuje se kao ludost, istinska ludost. Još su drevni Grci, braći i sestre, znali da postave jedno važno pitanje, pitanje kojem je počela istorija filosofije, a budući da se iz njene utrobe izrodile sve nauke, istorija celokupne mudrosti takozvane zapadne civilizacije. A to pitanje glasilo, ti jestin? Šta jeste? Drevni grčki mladići, odnosno kažemo u drevnosti grčki mladići, Atinjani, znali su da postave sebi pitanje šta jeste? Zato što ih je mučila prolaznost sveta i prolaznost života. I bili su sigurni da u čitavom kosmosu prolaznosti mora postojati makar nešto, makar jedna stvar. Samo pomozite ako se žena neka sluša ili nešto. I napravite mjesto da malo izađe. To, da može izađe jer gužva, nema vazduh. Evo, dolaze momci pa će pomoći. Hvala Bogu.
Dakle, oni su znali da postave pitanje šta jeste, šta je zaista trajno u svetu u kojem je sve prolazno. I to ih je pitanje jako mučilo. I onda su mislili da mogu da odgovore na to pitanje tako što su mudrovali i tražili u ovome svetu nešto što bi bilo trajno. Pa su mislili da je to voda, pa su mislili da je to vazduh, da je to zemlja. Anaksimandar je mislio da je to nešto beskonačno, apeiron, nešto što nema granice. Ali nisu uspeli da dođu do onoga šta jeste. To je bila njihova velika muka. Braćo i sestre, oni kad su se pitali o kretanju, oni se nisu pitali o kretanju kao današnji fizičari, sa željom da reše neki problem u kretanju, da reše neki otpor u kretanju, ili da proračunaju kad ćemo stići na neko mesto. Njih je kretanje mučilo, jer je predstavljalo opasnost za život. Oni su imali drevni mit o Kronosu, Kronos ili Hronos, vreme, gde se kaže da Kronos proždire svoju decu. Čudno božanstvo, čudovišno božanstvo koje proždire svoju decu. Ali zapravo, ako pogledate malo bolje, oni su zapravo rekli da nas zub vremena proždire. Jer Hronos je vreme. Na izvestan način, vreme, odnosno sve promene koje se dešavaju u ovome kosmosu, jesu naš roditelj. Jer bez tog kretanja ni mi se ne bismo stekli u ovome svijetu. Ali u isto vreme, to vreme nas, taj zub vremena koji nam je roditelj, nas i proždire. Tako da taj mit o Bogu Kronosu u stvari je jedan duboki uvid u prolaznost ovoga sveta. Nažalost, većina nas se ne seti da je prolazan, da smo prolazni, dok nas neka muka u životu ne snađe. Dok nešto što nam je dragoceno ne izgubimo. A najdragoceniji je sam život koji gubimo. Zato, braći i sestre, pitanje ti je stin, odnosno šta jeste. Nije to pitanje nekih zaludnih filozofa koji nemaju pametnije posla. To je najsuštinskije pitanje svakoga od nas. Zašto u ovom kosmosu ja da se uhvatim? Šta je to čvrsto i postojano? Šta je to što me neće iznevjeriti u svakom smislu te reči iznevjeriti? Šta je to što može biti moj oslonac? Šta jeste? Grci nisu imali taj odgovor. Ali na drugom delu, malo niže od njih, na Sinajskom poluostrvu, jedan čovek u gnevu svome ubio je jednog nadzornika u Egiptu, Mojsije mu ime, i pobegao zato što ga nisu prihvatali ni njegovi Jevreji, jer je odrastao na faraonovom dvoru, pa nije bio prošao njihovu muku, pa je bio odmah drugačiji. A nisu ga prihvatili ni Egipćani, jer je po boji kože i po svemu drugom je bio Jevrej. On koji ni od koga nije bio prihvaćen, pobegao iz Egipta i otišao na Sinajsko poluostrvo. Na tom Sinajskom poluostrvu njemu se javio Gospod. A on ga pita, kad ga Bog šalje da ide u Egipat i da izvede narod iz Egipta, sad ovo je jako važno. Sad ćete vidjeti zašto. On pita Gospoda, kad ja odem narodu i kažem da si me poslao, oni će me pitati kako ti je ime. Očigledno da su mnogo božstva. Koji bog ti se obratio? Koji od mnogih bogova rastu u Egiptu već generacijama? Oziris, Ptah, Ra, koji god, koji bog se tebi obratio pa te poslao kod nas? I pita ga Mojsije, kako ti je ime? I dolazi čuveni tetragramaton staroga zaveta, Jahve. Jahve, J-H-V-H. Jevreji nisu pisali samoglasnike, braći i sestri. Zato oni koji su pogrešno dodali samoglasnike, kažu Jehova. Pa kažu, mi smo Jehovini svedoci. Ne znaju mučeni da nije Jehova, nego da je Jahve. Ali neka ih, kad su u svom neznanju, šta da im radimo. Jahve, braći i sestre, kad se prevede na srpski, znači, ja sam onaj koji jeste. Nećete naći ono što tražite ni u vodi, ni u vatri, ni u parama, ni u novcu, ni u kolima, ni u letovanjima, ni u ljubavima, ni u ljudima, ni u čemu tvorenju. U celom kosmosu zajedno ga nećete naći, jer i kosmos je stvoren.
ali Bog će naći onoga koji njega potraži. Dotaći će mu srce. Otkriće mu se. Eto odgovora, braću i sestri. Pogledajte u reo gospodin. Oske on koji jeste. Ili na našem najljepši prevod imena Jahveje, crkvenoslovenski, sušči, onaj u kome leži suština svega. Tog Boga treba da pronađemo, braći i sestre, to je jedino blago. I tako biva svima onima koji se bogate imanjem, a ne bogate se Bogom. Jer sam izraz bogatiti se, znači Bogom se veseliti, Bogom živeti. Jedno je biti imućan, a drugo je biti bogat. Bogat je onaj koji ima Boga u sebi, a imućan je onaj koji ima imanje. A to nije isto, braćo i sestre. Nego da mi potražimo onoga koji jeste, da bi nas on obradovao svojom radošću i da bismo kasnije razumeli, sad je već previše da pričamo o poslanici svetog apostola Pavla Efescima, ali ima tu stvari koje su jako lepe, gde on kaže da razotkrivamo neplodna dela tame i da poznamo i saznamo šta je istinska volja gospodina. Braći i sestre, nije dovoljno samo da čujemo za Jahveja, za onoga koji jeste, za sušćeg, za Boga vaseljena. Ono što je prelepo i najlepše u svemu, kada za njega čujete i kada vidite oblak svedoka koji je živeo po njegovoj volji i koji je on proslavio, treba i vi sami, a ja grešni prvi sa vama, da poželimo i da zamolimo Gospoda iz srca svoga, da se i našim srcima otkrije, da nas dotakne svojom blagodaću, da nam oprosti krivice, da nas očisti od strasti koje nam ponavljaju krivice i da od nas učini, jer je to njegova volja, nije naša, nije od nas, od njega je, da nas učini svojom skinijom, obitalištem slave svoje, da bismo ga svesni svoje nedostojnosti i grešnosti i nepotrebnosti i njegove veličine i dobrote pevali, hvalili i slavili sada i uvek i u vekove vekova. Amin.